jutro. Moj omiljeni deo dana. Rano ustajanje je nešto što najviše volim. A vi? Ovo baš i ne izgleda kao dobro jutro. Pogrešan početak dana. Idemo iz početka. Jutro. Moj omiljeni deo dana. Rano ustajanje je nešto što najviše volim. E ovako izgleda početak jednog dobrog dana. Svoj dan počinjem tuširanjem. Zatim prelazimo na pranje zuba. Ako mene pitate, negovane i lepe zube ništa ne može zameniti. Sljedeći na redu je nega kože lica. Često me pitate kako mi je koža tako čista i sjajna. Otkriću vam tajnu. Nezaobilazan korak moje jutarnje i večernje rutine jeste čišćenje lica koristeći cleanser i Forea Luna Play Plus četkicu. E to je moja tajna. Mačkice! Jel ti to meni kažeš nešto? Tebi, maco. Jel ti je rekao nekad neko da si jako lepe bez šminke? Juu, stvarno tako misliš? Kaži mi, jel ti uvek tako sija koža? Samo kada koristim Foreo. Gde ćeš večeras? Pa nešto sam zauzeta. Ne znam... Kad misliš? Kad možeš ti? Maco, kupim te u 9. Okej. Slatka si mačko, majke mi. Luna Play Plus četkicu posebno volim da koristim pre šminkanja, jer mi koža postane glatka i savršena podloga za šminku. Okej, još samo da se obučem. Jaoj, crna Dunja, opet kasniš. Da biste se zaljubili nekog drugog, prvo je potrebno da se zaljubite u sebe. I sreća vam dan zaljubljenih. And action. Hvala. Znači, samo se gledam. Pogrešim sam motor. Bože, i danas moram da ustanem. Ona ne znam, to mi ide. Jel planirano da to bude tako retardirano ili... Studio si me kad si rekao da bude elegantno. Mogu da stavim noge da je elegantno. Ideš pa tu, podigneš masku. Otvoriš ovo, rotiraš se bukvalno osi, da elegantno uđeš u papučice, ustaneš i odšetaš tako. Elegantno uđem u papučice.